Završila kontra borca u prvom poluvremenu. Imamo telefonsku izjavu igrača borca Siniše Savića. Ali međutim imam udarac tako jak na glavu, na čelo sam dobio na glavu, da je to sve mekano nekako i sad bojimo se da nije tu ušlo slučajno krv, da ima ono, kako se kaže, da ima nešto iznos, zato idem sad na pregled da slikam glavu, mozak, ne znam ja kako se kaže. Pozvali smo i Miloša Krstajića, golmana Slavije. Ja ne mogu da shvatim toga mogu, ja ne znam kako se preziva Savić. Ja sam, mene loptu u ruki, ja sam bez veze diga nogu, eto, radi osiguranje, on se sam na bol. No što njemu bilo, ja Bogu mi ne znam, možemo nešto dozvalo s tim nudu. Sam se ubio, brate. Nakon ovakvog starta, sudija Novo Panić golmanu Krstajiću nije dosudio žuti karton.